Predsednik Vučić je gostovao u emisiji Upitnik koju vodi u režiji Olivera Jovićević. Srbija u petoj nedelji borbe. Srbija je ušla u petu nedelju borbe protiv novog virusa za koju epidemiolozi tvrde da će pokazati dalji tok zaraze i njene moguće posledice u našoj zemlji. Predsednik Vučić je gostovao u emisiji Upitnik koju vodi u režiji Olivera Jovićević. Danas je Beograd nesumnjivo najveće žarište. Sada se bavim praćenjem svih brojeva u Srbiji. Poslednji brojevi pokazuju bolje procente za Valjevo. Ćuprije takođe mirnija, Niš isto. Beograd je najveći problem, istakao je Vučić. Predsednik otvoreno o svom zdravstvenom stanju. Predsednik je tokom gostovanja u Upitniku na RTS-u progovorio između ostalog i o svom zdravstvenom stanju. Ja imam problema, imam srčane probleme, visok pritisak, ja ovo ne bih izdržao, ne brinite za mene, rekao je predsednik Aleksandar Vučić, gostujući u emisiji na RTS-u.